I pozdrav svima, dobrodošli u novi video. U ovom videu rešavamo zadatak iz matematičke statistike gde je potrebno naći standardnu devijaciju za 2, 7, 14 i 21. Standardna devijacija nam govori koliko u proseku elementi nekog skupa odstupaju od aritmetičke sredine tog skupa. Znači, sad, postoji više zapisa te formule. Naći ćete po nekim udžbenicima da standardna devijacija se recimo obeležava sa sigma i po formuli je ta standardna devijacija jednaka korenu iz sume xi minus x srednje pa na kvadrat i ide od 1 do n i kroz n. X i ovi će nam biti ovi elementi našeg skupa. X srednje je aritmetička sredina skupa ovih elemenata. I to je uglavnom to. Dakle, ajmo da nađemo aritmetičku sredinu za početak od ovih elemenata. Dakle, aritmetička sredina za ova četiri elementa je 2 plus 7 plus 14 plus 21 kroz 4. To je dalje jednako. Mogu da pišem ovako ispod, ali pisat ću u produžetku da bi uštedeo na prostoru, ali lepši zapis je da se piše ovako jedno ispod drugog. Da vidimo 21, ovde imamo 7 plus 14, to je takođe 21, i ovo 21 to je 42, i plus ovo 2 to je 44, pa kroz 4. 44 kroz 4 isto kao i 44 podeljeno sa 4, a to je 11. Dakle, x srednje je nama 11. Na ove naše elemente našeg skupa možemo da označimo recimo da je ovo x1, x2, x3, x4. Oni će biti x i ovi u ovoj našoj formuli. Dakle, standardna devijacija, sigma jednako korenu iz, prvo imamo ovaj element dvojku, minus x srednje, to je 11, pa na kvadrat, plus, sledeći element je sedmica, 7 minus 11, pa na kvadrat, plus sledeći element je 14 minus 11 pa na kvadrat, plus 21 minus 11 pa na kvadrat. Dakle, uvek će ovde ovaj prvi biti jedan od članova skupa, a ovaj drugi će biti x srednje, obavezno kvadramo kroz n, pošto imamo 4 elementa, bit će kroz 4. To je sada dalje jednako. Korenu iz 2 minus 11, to je minus 9, dakle bit će minus 9 na kvadrat, plus 7 minus 11 je minus 4, bit će minus 4 na kvadrat, plus 14 minus 11 je 3 na kvadrat, plus 21 minus 11, to je 10 na kvadrat. Kroz 4, to je sada dalje jednako korenu iz minus 9 na kvadrat, to je 81, plus minus 4 na kvadrat je 16, plus 3 na kvadrat je 9, plus 10 na kvadrat je 100, kroz 4, to je dalje jednako korenu iz, ovako imamo 100 i plus 9 plus 16 je 25. Znači 100 plus 25 je 125 i plus 81. 5 plus 1 je 6, 2 plus 8 je 10, 0 pišemo 1, pamtimo 1, 1, 2, dakle to je 206, dobijamo da je to 206 kroz 4, možemo da skratimo sa 2, 206 i 4, 206 kad skratimo sa 2, ostaće 103,
a kad skratimo četvorku sa 2 ostaće 2. I dobro, možemo i da skratimo sad kako god odgovara, znači 103 kad podelimo sa 2 dobit će se 51,5. Sad je potrebno naći ovaj koren iz 51,5, sad trenutno nemam digitron, ali to će biti oko sedmice, 7 i nešto. Sad izračunajte i možete da zapišete taj rezultat. Dakle, još jednom, standardna devijacija vam je pokazatelj koliko u proseku elementi skupa odstupaju od aritmetičke sredine tog istog skupa. Mi smo našli za početak aritmetičku sredinu i onda od svakog tog elementa skupa oduzimamo aritmetičku sredinu, to kvadriramo, sabiramo, delimo sa brojem elemenata i na kraju korenujemo i dobije se kolika je standardna devijacija. To je to što se tiče ovog videa i ovog zadatka. Ne zaboravite da lajkujete ovaj video, da se pretplatite na naš kanal. Mi se uskoro vidimo sa nekim novim videima. Pozdrav i sve najbolje!